Kanal Eksplozija vam prikazuje. Dejan se zahvalio prijateljima na svemu, prekinuo kontakt sa svima i izašao iz Bele kuće. Dejan Dragojević zamolio je Milana Miloševića da dobije reč i da se obrati svojim prijateljima i Dalili. Hvala što ste bili uz mene da se izborim iz ove situacije, Tari, Sandri i Đedoviću na svemu. Zagrlit ću vas sve, a onda ću se odvojiti od vas, a napolju ću vam se zahvaliti kako dolikuje. A tebi ću se obratiti jer si me odvojila od svih i sada me odvajaš, neka ti ide na čast, rekao je Dejan i izašao iz kuće. Svaka tvoja pobeda nadamnom je Pirova pobeda, zapamti to, rekao je Dejan. Ne zanimaš me, ti nemaš prava da mi pominješ to, rekla je Dalila. Dejan je jedan od najinteligentnijih ljudi ovde, ja moram da kažem da je Đedović u pravu. On zna dosta o Dejanu i Dalili, rekao je Karić. Molim te, skloni se, svi znamo ko si i šta radiš i kako, molio ljude da ti donesu po nešto, nebitna je, pa juri kadar, rekao je Đedović. Ja ću njemu otvoriti glavu, ali ne kao Miljana, ja ću ga uništiti, rekla je Dalila. Kariću, ti nisi u pravu, ja Dalili ćutim već 2 meseca koliko me vređa jer sam Dejanova drugarica, rekla je Sandra.